Joj, kako sam ja jučer bila gladna, jedva sam odšla do škole. Pa zašto nisi jela? Mogao ti je stomak početi brujati da sve prepadniš u školi. Jela sam, ali malo, a to što sam pojela nije bilo toliko kalorično. Eto, sad znaš da treba da jedeš kad kreniš u školu. A znam, a to je meni toliko mrsko jest pored silanih džemčića kremčića. Samo ti tako, džemić kremić, pa ćeš uvijek biti gladna. Puno trebam povećati porcije džemčića i kremčića i ostalog. To je skroz pogrešno. U ostalom, kasnije ćeš čuti jednu vrlo poučnu priču u vezi jela. Dragi moji, radoznalci, jeste mi danas dobro? Da. A nismo se dugo vidjeli, jel' de? Da. Ima nekih 368 godina, jel' da. De? Plus da. 4 dana. Jesam u pravu? Da. Ali nema veze, ja sam ogladnula, a vi? Da. E dobro, da ja vas pitam nešto. Koja su vaša omiljena jela? Smijem pitati prvo Saru. Šta najviše ti voliš kad ti mama skuha? Meso. Meso, ja volim meso. A ti? Jajenoko. Šta voliš? Jajenoko. Jako, stavi ti mama jaje na oko. Ne, nego. O, Bože. Išpršiše, tako se žaviš. Mora da boli kad ti stavi jaje na oko, jel? Ne, nego, tako se čelo žavi ime. A tako se zove jelo. Dobro. A ti, Sumeja? Ja najviše volim meso za kurban. Kurbansko meso? Da. To je jako ukusno. A ti, Merijem? Ja volim kolač. Kolač, njam, njam. Koji kolač najviše voliš? Ja mislim hormašice. Hormašice, ja volim čokolade. I tulumbe. A ti? Ja volim pitu. Pitu? A koju pitu? S mesom. S mesom, burek. I ja volim burek. I ja. I ti, super. Ja. Znači, jedemo uglavnom zdrava i ukusna jela. Ja, nisam ja rekao. Pa nisi, izvini, ali šta ti voliš da jela? Ja volim reći u bencu i burek. E, da znaš da su to moja omiljena jela. Da znaš i burek i lubenca. Ja volim i krompiruša. Krompiruša. Uglavnom, jedemo ukusna jela. I krompiruš volim. Jeste i zdrava. A desili se kad kad da vam mama napravi jelo koje ne volite? Da. A šta uradite kad vam mama napravi nešto što ne volite? Da li grubo kažeš mami ne volim ja ovo da jedem, baš mi se ne sviđa? Sumeja. Nego ako pošto je posunjet ili tako nešto, samo ostavimo hranu i... I ne komentarišemo, jel' tako? Da. A zašto ne bi komentarisao? Zato što bi mamu uvrijedili nekoga. A mama se, jel da, trudila da napravi za nas ukusno jelo i zdravo jelo, jer mama želi da mi jedemo lijepo kako bi lijepo narasli, bili jaki, jel tako? Da. Dječaci imaju mišiće, curice da budu pametne i lijepe, jel tako? Da. Tako je. Ja ću vam ispričati jednu priču, može li? Da. O jednom dječaku koji baš i nije bio dobar. Što se hrane tiče barem. Zvao se Ahmed. Ali Ahmed, naš Ahmed je dobar Ahmed. Ovo je neki tamo dječak. Hoćemo poslušati? Da. Aj, slušaj. Majka je tog dana napravila raznovrsna jela. Mnogo se trudila da budu i ukusna, i zdrava jela. Napravila ih je za svog sina. Pa tu je bilo tikvica, paprika, ja nemam paprika. Kupusa. Nija. I patlidžana. Ne. Ma dajte, nemojte me zezati. Ma nemojte me zezati. Ja volim patlidžan. Ja volim patlidžan. I ja. I ja volim. Evo i Sara volim. Ja sam jučer jeo patlidžan. Ne, super. Ja volim. A danas ja volim sam... one kisele krastavce. O, baš kisele. Ja isprsim sebe nekad salami. Aha, dobro. E, da čujemo šta je bilo s Ahmedom, može? Može. I tako je mama napravila ukusna jela. Kao što rekao, bilo je tikvica, patlidžana, kupusa. Bilo je... Lubenca.
Nije još bilo lubenice, bilo je paprika. Kad je majka servirala ručak, zovnula je svog sina. Ahmed je stigao, sjeo za stol, ali kada je pogledao ta jela, znate šta je rekao? Neću! I grubo odgurnuo tanjir. Mama mu reče, ja sam se mnogo trudila. Trudila sam se da napravim ovako lijepo i ukusna jela, a ti sad nećeš. Znate šta on radio? Grubo odgovorio, rekao, neću, ne volim, ne želim to da jedem. Majka tužno reče, u redu, ali ću te zamoliti da napustiš prostoriju, jer nećeš dobiti ništa drugo. Ahmeda nije bilo briga. Grubo je gurnuo onu stolicu i otišao u svoju sobu. A ne valja biti takav, ode? Da. Ne valja, ne valja. Ahmed je mnogo volio da se igra. I znate što mu je bila omiljena igračka? Imao je zelenog džipa i žiraf. Mnogo je volio da se oni utrkivaju. Džip je ganjao žirafu, a žirafa bi svaki put samo za dijelit sekunde pobjegla u stranu. Šta je brže, žirafa ili džip? Žirafa. Dobro. Što je žirafa? Džip. I ta igra bi dugo trajala. I dugo bi trajala. I tako se Ahmed zaigrao i ovaj put. Kad odjednom nešto se začu. Što je ovo, upitao se Ahmed? Crijep. Ponovo. Zvučalo je kao neka bolesna mačka. Osvrnuo se oko sebe, ne bi li vidio tu mačku, ali mačke nigdje nije bilo. Sad je sve bivalo glasnije i glasnije. Šta mislite, šta je to bilo? Sumeja. Crijeva. Kada krče crijeva, kada se gladan. Tako je, on je bio mnogo gladan. Stomak se bunio. I Ahmed tako odluči da ode do kuhinje nešto da prezalogaj. I tu je zatekao svoju majku. Znate šta je uradio? On je drskim tonom rekao, mama, namaži mi nešto na hljeb. Mama je šutjela. On ponovi svoj zahtjev. Sada još drskije. Mama, hoću pavlak u sir. Nešto mi namaži na hljeb. Mama ga ignorisala. A onda on ponovo, još glasnije. Mama! Majka reče. Pored onako ukusnih jela, ti želiš da ti ja nešto namažem? Ne, tu ti želju neću ispuniti. I ona napusti prostoriju. A onaj zvuk sve glasniji i glasniji. Kako ide onaj zvuk? Jel tako? Jel vaš stomač tako? Da. Se buni kad ste gladni? Da. Da. Ali njegov je bio puno glasniji. Ode do šporeta i otvori rernu da vidi što se tu nalazi. Za okom zapi patlidžan. Neko je rekao da voli patlidžan. Ko? Ja. Nevoljko uze jedan komadić. Stavi ga u usta i proguta. Stomak ga zagolica. Kao da mu je htio reći da je to super. On uze sad još veći komad. Još veći zalogaj. I pojede. I još jedan, i još jedan. Ovo je bila jedna fenomenalna igra. Ali se sjetio da je bio drzak prema mami. I mnogo se rastužio. Ostavio je onaj komadić, mali zalogajčić koji mu je ostao, oprao ruke, naravno obrisao usta i krenuo u potragu za svoju mamu. Ona je bila u sobi i učila je Kur'an. Vidio je na njenom licu da je tužna. Prišao joj je i rekao, majko, bio sam drzak, hoćeš li mi oprostiti? Majka se ozar. Zagrli svoga sina
i reći: nemam ti šta oprostiti. Mama želi da ti dobro jedeš, da jedeš zdravu hranu, da bi bio jak, a Allahu su dragi oni vjernici koji su jaki. A da bi bio jak, snažan, šta moramo jesti? Zdravu hranu. Hranu cisre. A onda Ahmed reče svojoj majci: mama, znaš šta? Šta? Moram ti priznat, sav pakličan sam pojao. Ona ga zagrli i njih dvoje krenuši pravac kuhin. To je to. Je vam se svidjela priča? Da. A, kakav nam je bio Ahmed u početku? Malo. Sumeja. Drzak. Grzak. Jel tako trebamo da budemo prema roditeljima? Posebno ne. Prema majci? Ne. Ne trebamo. Kakvi trebamo biti prema majci? Lijepi. Merijem. Lijepi. Prema... Dobri. Trebamo biti lijepi i kad nam ona napravi nešto što mi ne volimo, moramo probati pa da vidimo da makar pokušati, jel tako? Ako nam se svidi, lijepo bi bilo da pojedimo, jel tako? I ako se ne svidi, da se mama ne bi naljutila. Ja ne volim makarone pa ih pojedem kad mi ih mama dobro. Ja sam kad sam se prezajavao, ustavno sad je to bilo u Vogošću, nisam mogu ništa jesti i morao sam čekati. Morao si čekati. Pa dobro, desi se kad se seliš, onda imaš u gužvi, moraš svašta nešto da složiš, da skloniš. Aha, i sve smo premetili u stan i... Kad si ogladnio, jel de? Ha. Kad si gladan, onda stomak krči, crijeva krči. Stomak kao da želi reći: požuri, požuri, hajde da jedim. Jel tako? Dragi. I ostalo je i ako sve. Ako on ne jede, onda ga svi se zaboli stoma. Aha, dobro. Znači, šta smo mi mogli naučiti iz ove priče? Da ne trebamo biti drski prema majci, da trebamo jesti zdravo, jel tako? Da. A šta trebamo uraditi kada nekog rastužimo? Evo recimo u ovom slučaju majku. Šta je Ahmed uradio? Sumeja. Pa izvinuti se i reći da je pogriješio. Tako je, trebamo priznati da smo pogriješili i tražiti halala. Da, tražimo da nam neko oprosti, jel tako? Da. Ja sam gladna, a vi? Da. Da. Hoćemo li jesti nešto zdravo? Da. Da. Idemo jesti zdravo. Neko patlidžane, neko paprike. Mm. Možda neku tikvicu, može? Da. Salatu? Da. Ajde, pa ćemo poslije na kolač. Važi, može. Ajmo idemo. Ajmo. Hajde.